aktuelna tema svakako, planove smo čuli, o njima ćemo danas razgovarati, ali pre toga jedna takođe aktuelna vest koja nas je juče sve iznenadila, to su dešavanje i događanje na aerodromu Nikola Tesla u Beogradu. Pa šta se zapravo dogodilo i ko je tu kriv, ko je pogrešio? Pa direktorat za civilno vazduhoplovstvo završio inspekciju i malo pre su javnosti saopštili rezultate svog inspekcijskog nadzora. Utvrđeno je da je do propusta, odnosno do onoga što se juče dogodilo, da je razlog propust operatera za aerodroma, to je francuska kompanija Vansi. Naime, kada je prilikom prevoženja putnika koji su došli iz Skoplja, letom iz Skoplja nešto posle 16 sati, putnici su greškom sprovedeni na terminal na koji nije trebalo da budu sprovedeni i pomešali su se sa putnicima koji su prošli sve kontrole i spremili se da odlete iz Beograda. Tog časa prema pravilima, kako po našem zakonu o bezbednosti vazdušnog saobraćaja, tako i međunarodnim pravilima, mora da se isprazni kompletan terminal. Teoretski neko bi mogao bez kontrole da uđe i u ovaj restriktivni prostor i da pokuša da uđe u neki avion. I upravo zato je došlo do pražnjenja kompletnog terminala, što je izazvalo odlaganje 17 letova, čekanje od 4 sata i otkazivanje 3 leta. Direktorat je utvrdio ko je odgovoran, bit će podnete u skladu sa zakonom prijave protiv onih koji su odgovorni. Tako da ja mislim da kompanija Vansi u ovom trenutku najmanje što duguje izvinjenje kako putnicima, tako i kompanijama koje su pretrpele štetu, a i putnici zbog njihovog takvog ponašanja. Oni naravno imaju svoje pravo da ostvare svoje pravo u skladu sa zakonom, ali suština je u tome da moraju mnogo ozbiljnije da se ponašaju na aerodromu, jer ovo nije prva greška. Greške su moguće, svakako, ali zaista vi se sećate, smo tokom leta imali probleme oko prtljaga. Ruku na srce, nije bilo problema samo na beogradskom aerodromu, ali se pokazalo da kada se ministarstvo umešalo, da boljom organizacijom mogu mnogi od tih problema da se reše. Tako da i u ovo zaista verovatno, sigurno bi ovi problemi se ne bi dogodili da su oni bolje organizovani. Tako ćemo nastaviti da tražimo i insistiramo od francuske kompanije da jednostavno boljim menadžmentom izbegne greške, da pokaže da poštuje Srbiju i beogradski aerodrom. Oni su suviše velika kompanija, suviše mnogo svetskih aerodroma upravljaju, da bi sebe brukali ovakvim radom na beogradskom aerodromu. Oni jesu kao kompanija platili Republici Srbiji 500 miliona evra, malo više, znači skoro pola, više od pola milijarda evra. Oni su do sada investirali u malo više od 282 miliona evra u nove, novu stalničnu zgradu, novu pistu, zatim uetnutu pistu. Sada kreće rekonstrukcija ove postojeće piste. Znači, oni su od 730 miliona evra koliko moraju da ulože. Oni plaćaju Republici Srbiji 16,2 miliona evra godišnje, ali to ne znači da ne treba da rade u skladu sa svim pravilima i da oni putnici koji su platili kartu dobiju za to uslugu. Tako da ćemo nastaviti u skladu sa ugovorom koji je potpisan, ja kao ministar da vršim pritisak na njih kako bi zaista doveli svoju uslugu u red i ona makar bila jednaka onoj usluzi koji pružaju u Parizu putnicima. Razumeli smo šta je dovelo zapravo ta neka greška unutar sistema do tog kolapsa na aerodromu Nikola Tesla juče i nadamo se da će ti novi koraci biti bolji, ne samo koraci koji se tiču funkcionisanja aerodroma, već i naše zemlje, a sve to u vezi sa programom koji je predsednik Srbije predstavio, Skok u budućnost, Srbije Expo 2027. Mnogo je poruka koje smo čuli, mnogo je planova, vidjet ćemo koji će biti realizovani i koliko da se i kada njima nadamo, ali šta je za vas najjači utisak upravo te cele prezentacije? Veoma je važno da kao država imamo jasan cilj. I u svakom poslu je važno da postoji cilj. Jer ljudi tada razumeju da svi težimo ka nekom cilju, a ispunjenje planova iz programa koje je predstavio predsednik Vučić, to je Skok u budućnost Srbija 2027, znači da Srbija ulazi u red srednje razvijenih zemalja u kojoj ljudi mogu pristojno i normalno da žive od svog rada. I zato je važno da svi zajedno stremimo da ovaj program bude realizovan. Predsednik je rekao da to nije stranački program. Ovaj program treba da bude u interesu svih građanke i građani Srbije, bez obzira kako razmišljaju stranački, da li im je neko simpatičniji ili ne, ili za koga već glasaju, jer ovaj program treba da donosi dobro svim građankama i građanima Srbije. Mi možemo naravno i razlikovati se sigurno oko različitih tema, ali mislim da uopšte nije sporno, da i ne treba da se razlikuje oko toga da li Srbija treba da dobije novih 487 kilometara autoputa i brzih saobraćajnica, da li treba da dobije novih
108 nove godine i još 230 km brzih pruga, da li treba da rekonstruišemo preko 2000 km postojećih pruga, da li treba da gradimo biokampus, da će biti 7 fakulteta i 8 instituta, da će raditi 12.000 profesora i istraživača i 40.000 studenata, da li treba da rekonstruišemo 120 novih škola, znači da li prosečna plata u Srbiji treba da bude 1400 evra 2027. godine, prosečna penzija 650 evra, minimalna cena 650 evra. To nisu teme oko kojih zaista bi trebalo da vodimo raspravu, jer to treba da bude cilj svih. I ako tako budemo ujedinjeni oko tako važnih tema, tada će ove zemlje biti bolje, jer ćemo lakše doći do tih ciljeva, a naravno da ćemo se razlikovati oko drugih pitanja ili oko tih pitanja treba da se vodi i dijalog i rasprava u društvu. Da, pominjete sada, to je ono što verovatno građane najviše interesuje, a to je i pomenuo predsednik Srbije Aleksandar Vučić, to je ta prosečna plata i prosečna penzija u budućnosti, tačnije do 2027. 1400 evra plata i penzije 650. Koliko je to realno, koliko je to ostvarivo u ovom trenutku, ako uzmemo u obzir i geopolitičku situaciju i kretanja koja se opet razlikuju u celom svetu, potpuno se sve promenilo, evo, za samo nekoliko godina, od korone pa evo. Da vam kažem, ima naravno ljudi koji će reći da to možda nije realno, ali ja mislim da jeste realno, zato što ako znamo da je 2010. prosečna plata u Srbiji bila 331 evro, da će na kraju 2024. godine prosečna plata u Srbiji biti 958 evra. Kada kažem 958 evra u Srbiji, to mi u Beogradu između 1200 i 1250 evra. I u Novom Sadu je više, i u Nišu je više, to znači da ćemo, da već imate gradove i veliki broj gradova, neku već desetak gradova u Srbiji da je prosečna plata iznad 1000 evra. Kada kažemo da je prosečna penzija u Srbiji bila 204 evra 2012. godine, a da će na kraju 2024. godine biti 391 evro, a da će na kraju 2027. godine biti 650 evra, tada postoji kredibilitet da se veruje da će ti ciljevi biti ostvareni. I zato je važno da nastavimo da ulažemo u zemlju, da nastavimo da gradimo, jer sve ove investicije koje smo najavili, one utiču na povećanje bruto domaćeg proizvoda zemlje. Bruto domaći proizvod zemlje znači da imamo veće prosečne plate i penzije. Znači sve je to povezano. Zato ćemo mi uložiti 17,8 milijardi evra u ove projekte koje je predsednik najavio. To je iznos jednogodišnjeg budžeta Srbije i zato će naš BDP, odnosno naš bruto domaći proizvod, što inače sve što proizvedemo u zemlji za godinu dana, od 33 milijarde evra, koliko je vrede od 2012. godine, doći u situaciju da 2027. godine bude 92 milijarde evra, a može čak i 100 milijardi, ukoliko geopolitička situacija, kao što ste rekli, bude povoljna. Vi možete da vidite da se mi trudimo i pokušavamo i uspevamo da održimo taj tempo rasta naše privrede, bez obzira na probleme u kojima se nalazi Evropa. Recimo, ja ću vam reći samo u sektoru građevinarstva. Mi smo imali u trećem kvartalu 2023. godine rast od 16,53%, dok je recimo Evropa zabeležila rast od 0,36%. Znači, bili smo uspešniji od većine evropskih zemalja. Kako biste građanima objasnili šta je razlog upravo za taj uspeh? Koje su sve izvori iz kojih se naš budžet puni da bi opravdali, da bi se opravdale buduće plate koje će biti, rekli bi se, ekstremno veće nego što su današnje? Kada pričamo kako dolazi do rasta građanske industrije, to je pre svega su ove javne investicije koje radimo, koje takođe ulaze u taj sektor, ali s druge strane možete da vidite da kod nas nestaje potražnje za stanovima, iako bi neko rekao da mi nemamo tako veliko tržište, ali kao što vidite već skoro deceniju, ona konstantno raste. To je zato što Beograd se nalazi na takvoj poziciji da u Beogradu ne kupuju stanove ljudi samo iz Beograda, već iz čitave Srbije, ali ne samo iz čitave Srbije, već iz čitavog regiona, iz Kine, iz Rusije, iz arapskih zemalja, tako da Beograd ima tu situaciju da kod nas kupuju stanove ljudi sa strane. I zato imamo stalno novu i novu potražnju za stanovima. Kada prosečna plata pređe 1000 evra, tada počinje srednja klasa takođe da uzima kredite i da kupuje stanove, tako da ćemo tek videti efekte toga u samoj stanogradnji. I zato naša građevinska industrija raste. Mi smo imali prošle godine 52.000 stranih radnika. To je oko 17.000 više nego u 2022. godine. I to bez sezonskih radnika, kojih je najviše u poljoprivredi i u građevinskoj industriji. Što govori o tome da naša privreda već toliko raste da nam je potrebna i radna snaga sa strane. To je inače karakteristika razvijenih privreda. I to samo govori o tome da postoje ljudi iz drugih zemalja koji bolje mogu da zarade u Srbiji nego u svojim zemljama. A šta ćemo sa ljudima koji iz naše zemlje odlaze negde drugde da rade? Pa to je tržište. To je tržište. Mnogi će se vratiti. Što bude bolje kod nas,
preći se vratiti. Ja nisam neko, i to mi najviše, moram da kažem, ne veze sa vama, ali često vidim u medijima, pojedine mediji, kad Srbin ode da radi u Nemačku, to je inače super. To im je odlično. A kad Kenijac dođe da radi u Srbiji, to je katastrofa. To je dokaz da mi nemamo radnu snagu. Znači, Nemac može da nema radnu snagu, ali Srbi ne sme da nema radnu snagu. Ali Nemac više plaća nego što plaća Srbija radnu snagu. Zavisi kako u kom poslu. Možda vidite upravo tim građevinskim koje pominjete. Sve više, možda vidite sve više i više naših ljudi koji se vraćaju zato što mogu sada da zarade više. Vi kada odlazite negde da radite, morate da ukalkulišete troškove života. Priznaćete da su troškovi života u Nemačkoj veći nego u Srbiji. Pa sad? Na tome, pa jesu, kako nisu? Pitanje. Pa uzmite stanarinu, uzmite, evo probajte da živite u Srbiji. Uzmite cenu hrane koja je jeftinija u odnosu na Srbiju. Ja vam kažem, sigurno vam je skuplje u Nemačkoj nego u Srbiji, a sad, ok, možemo oko toga da pričamo. U svakom slučaju, tržište je otvoreno, živimo u globalnom svetu i svako ima pravo da pokuša da radi tamo gde mu je bolje. Na našim poslodavcima da obezbede više radnih mesta i bolji životni standard. I upravo ovo o čemu govorimo sada, da će prosečna plata biti 1400 evra, govori o tome da će se jedan deo ljudi vratiti jer će moći normalno da žive od svog rada. Ali kako, evo, građane zanima verovatno kako se stiže do te plate od 1400 evra? Kako se tako što liže, raste, stiže tako što raste privreda. Prosečne penzije od 650. Ali kako raste privreda? Koji su to ključni projekti koje ćete vi da sporovedete do 2027. da biste ostvarili sve što gradite autoputeve? Imate projekte koji su razvojni projekti. Recimo, autoput vam je razvojni projekat. Jer kad sagradite autoput, to znači više investicija. Jer svaki investitor koji negde želi da gradi, želi da ima put ili prugu. To znači imate više strane kompanije koje želate da investiraju. Više investicija znači veći naš izvoz. Dakle, vi već sad imate potencijalne investitore koji bi došli u zemlju na osnovu toga što ste izgradili autoput i saobraćajnicu. Pogledajte samo to. Ne samo to, nego izgradnja puta znači veću mobilnost radne snage. Izgradnja pruge između Subotice i Novog Sada znači da vi možete da živite u Vrbasu i da radite u Beogradu. Jer putujete 51 minut, putovaćete 51 minut između Vrbasa i Beograda. Putovaćete 15 minuta između Vrbasa i Novog Sada. Danas imate skoro 2000 pretplatnih karata između Beograda i Novog Sada za voz oko. To su ljudi koji žive u Beogradu i rade u Novom Sadu ili obratno. Žive u Novom Sadu i rade u Beogradu. Sve su to, znači da ne govorimo o tome, da tu prolazi više vozila, da se više troši na tom putu, da se jednostavno to, da imate, kada gradite puteve, imate mogućnost da radite više intermodalnih terminala. To znači da više robe dolazi kroz vašu zemlju. Tako raste prije. Recimo, ne mora to da bude nužno drumski saobraćaj ili železnički saobraćaj. Recimo, Muzej Nikola Tesla. Evo, to ću vam reći da vidite na jednom primjeru šta znači razvojni projekat. Postoji plan da se uradi novi Muzej Nikola Tesla, što je inače potpuno normalno i prirodno. Sadašnji muzej ima oko 200 kvadrata, ima 200.000 posetilaca. I potpuno je normalno da bude uređeni i bolje se uradi na osnovnički izdivački centar. Postoji nekoliko ideja. Jedna od ideja da bude, recimo, u onoj staroj električnoj centrali, svoji termocentrali, snaga i svetlost koja se nalazi na Dorđu. Kada napravite veliki Muzej Nikola Tesla, kada napravite tu naučno-istraživački centar, pošto manje više, jedino što možete da vidite samo u Srbiji i nigde na svetu, to je zaostavština Nikole Tesle. Jer sve, skoro sve što je ostalo Nikola Tesla se nalazi u Beogradu. To znači da ćete tu imati ne 200.000, već možda 500, 600 ili milion turista. To znači da ćete imati veću zaradu, da će više njih dolaziti u Beograd. Svako ko dođe ne ostaje jedan dan, već noći. To znači da vam dajem potrebno više hotela. To su takozvani razvojni projekti. Recimo Sava centar. Sada kada je obnovljen Sava centar, iako je bilo puno napada, ja sam tada bio u Beogradu, zašto je Beograd prodao Sava centar, koji inače propadao svake godine, a sada je najbolji kongresni kapacitet između Beča i Istanbula i nikoga nije odno kući, već je tu gde jeste. Izgradnja Sava centra znači da imate kongresni kapacitet za 4 do 5.000 ljudi koji nam je potrebno u Beogradu, u ovom trenutku nedostaje 3 do 4 hotela visoke kategorije. Jer neko ko dođe kao turista kroz kongresni turizam, on ne troši 50 ili 60 evra dnevno kao što rade turisti koji spavaju u hostelima. Već troši 300, 400 ili 500 evra. Jer uče u restoranu, kupi nešto, obilazi grad. To su turisti koji imaju više para. To su projekti koji su vezani za jedne za drugim. Ali kao većina građani glavnog grada, pa i Srbije, smo malo osetljivi na privatizaciju kada ne vidimo upravo te ishode o kojima vi govorite, već vidimo neku našu zaostavštinu, nostalgične momente i sve ostalo što je u vezi sa tim. Evo, samo da vam kažem nešto. A na neki način možda urušava sliku onoga što je to nekada bilo. A šta urušava? Sava centar je za nas bolje izgleda i urađena rekonstrukcija u saglasnost arhitekte Maksimovića koji živi u Kanadi, bolje izgleda nego što je izgledao pre 5 godina. E sad, pošto mi to kažete kao građanka Beograda, ne znam da ste se slagali kao građanka Beograda. Za 10 poslednjih godina, pre nego što je Sava centar prodat, grad Beograd je ulagao između 2 i 2,5 miliona evra u Sava centar.
vaših para. Vaših para i mojih i svih ovih ljudi ovde koje je bacao kroz prozor jer je Sava centar svake godine izgledao sve gore i gore. Da ne pričamo o tome da Sava centar nije plaćao porez na imovinu koji takođe ulazi u budžet u grada, vaših para, 1,9 miliona evra, sad je veći porez godišnje, puta 10, to je 20 miliona evra. Znači, bačeno je 45 miliona evra vaših para. Za tih 45 miliona evra moglo da se izgradi 8 do 10 škola. Od dobrih škola ili vrtića. Koje nismo izgradili zato što smo rekli, aha, ajde da Sava centar ostane državni. Pa Empire State Building nije državni, nego pripada nekome privatno. Suština je u tome da kada je grad da prodao Sava centar je zaštićen, zabranjena je promena namene, zaštićen je kao spomenik kulture, znači bez saglasnosti zavoda nije mogao šraf da se promeni, postoji živ arhitekta bez čije saglasnosti nije mogao prozor da se zameni i sve je urađeno u skladu sa tim i danas imate Sava centar u kom imate 3-4 hiljade svakog dana ljudi koji su na kongresu. Ajde onda tako da razumemo i Expo 2027, kroz ono što će nam doneti, možda potencijalno uzeti iz budžeta. Nema šta druga, ne možete drugačije da razumete. Kako? Jer kroz Expo 2027 imaćete oko 2,5 miliona turista te godine u Beogradu. Dobro. Kada je sajam napravljen prvi, nažalost, tokom Drugog svjetskog rata postoje koncentracije logora i mesto strašnog stradanja, znamo ga kao Staro sajmište, on je napravljen između dva svjetska rata. Te godine kad je sajam napravljen bez bilo kakve svjetske izložbe, znači samo sa sajamskim događajima, Beograd ima oko 200.000 turista, a ima oko 400.000 stanovnika. Sada će u Beogradu samo 27. godine biti 2,5 miliona turista. Ne govorimo o tome da će Beograd biti centar poslovnog sveta i da će tu dolaziti najveće svetske kompanije, od kojih će mnogi od njih ostati u Beogradu. Ne govorimo o tome da takva svetska izložba menja menja imidž i način razmišljanja, način rada u jednoj zemlji. Recimo, Milano je postao najveći, znači, kako kažem, po svemu najveći grad u Italiji, osim možda po broju stanovnika, postao upravo kad imao svetsku izložbu. Barcelona je bila, kako kažem, provincijski španski grad do Olimpijade 1992. godine, kada je postala jedna od najpoželjnijih evropskih destinacija i danas da pitate ljude na ulici, svi će vam prereći da su bili u Barceloni nego u Madridu. Možda su vam je Barcelona bliža, nije važno, ali tako jeste. Prema tome, Expo će doneti Srbiji novi razvoj, nove investicije, turiste, bolji imidž u svetu, sve ono što je potrebno na maloj zemlji. I ne zaboravite da smo se tukli za Expo i sa američkim gradovima i sa španskim gradovima i da smo pobedili. A i Španija i Amerika su malo bogatije od Srbije i, kako kažem, imali su više mogućnosti da ulože, pa im je bilo važno da dobiju taj Expo, koji ovde neki ni podaštavaju i tvrde kako to nevažna izložba. E, kad smo kod već ni podaštavanja Expo, a koji predstoji 2027. godine, deo opozicije kritikuje upravo ovaj projekat i budžet koji je predviđen za njega i kažu da to tako ne treba raditi, pa šta vi njima odgovarate? Šta njima kažete kada kažu da su troškovi mnogo veći nego što ćemo bilo šta da dobijemo od same te izložbe? Jedan od projekata iz Expo vam je recimo pruga Zemun polje, Surčin, centar Surčina, aerodrom Nikola Tesla i Expo. I recimo, kada pogledate izdvojeno taj projekat, neko će reći, aha, pa dobro, zašto mi radimo prugu? Pa mi kad uradimo prugu kojom povezujemo, to će inače biti budući gradska železnica, beogradski voz, Zemun polje, aerodrom Nikola Tesla, kad povežemo centar Surčina, sutra i Obrenovac, mi smo u rad doneli novu vrednost. Prvo zato što taj deo grada postaje atraktivniji, drugo zato što smo povezali aerodrom prugom, što inače normalno u skoro svim razvijenim zemljama da je svaki veći aerodrom povezan prugom i to vam govori o tome koliko su ti projekti razvojni. Kada sagradite novi sajam, tu će Expo da se održi 2027. ali će 28. i 29. i 30. biti održavanje mnoge sajamske manifestacije. Što znači svaka manifestacija, novi, više turista, svaka manifestacija znači nova... Govorite o tradicionalnim sajamskim manifestacijama koje se do sada održavaju u zvaničnom Beogradskom sajmu. Koje će biti veće. Kalama. Koje će biti veće, jer imate više kapaciteta, više hotela, bolji prostor. Svaka od njih će biti veća i govorimo o novim sajmovima, koje sada niste mogli održavati jer niste imali ni dovoljno kapaciteta, ni dovoljno kapaciteta u samom gradu za održavanje velikih sajmova. To su projekti koji donose razvoj. Jel će se to isplatiti? Evo, kažete, donosi razvoj. Dakle, novac koji je uložen i utrošen upravo u ovu investiciju, vratit će se... Da li se sećate, ja sam bio u gradu kada smo dva puta dobili Final Four u košarci. Jednom je opozicija kritikovala zašto smo dali milion i nešto, mislim da je milion i 500.000 evra da bismo dobili Final Four. Znate koliko je Beograd zaradio od tog Final Foura? Skoro 10 miliona evra.
u hotelima, koliko su plaćeni hoteli, koliko je para potrošeno, koliko je došlo ljudi koji su, koliko je karata prodato i tako dalje. Ako hoćete nešto da dobijete, morate nešto i da uložite. A kada već govorimo o nostalgiji koju sam malo čas spomenula, vratit ću se na to i na nekim simbolima grada. Tu je taj Beogradski sajam za koji je sada plan da ostane samo Hala 1 ukoliko ne reši. Hala 1 pod zaštitom, tako je. Tako je. I koja će njena nova funkcija biti? A kao što kažete, sve ostale sajamske manifestacije imaćemo i dalje samo na drugom mjestu. Zato što se sajam, nije Beograd prvi grad u kome se sajam seli. Znači, kao što smo malo pre sam vam rekao, prvi sajam je bio na mestu gde se sada nalazi Staro sajmište, a tada je to bila periferija Beograda. Postoje most Kralja Aleksandra na mestu sadašnjeg Brankovog mosta i ništa nije postojalo do Zemuna. Postojali su samo močvare i tada uvek se sajam gradi na periferiji, nikada se sajam ne gradi u centru grada. Kada je građen sajam tamo gde je danas, u bulevaru Mišića, tada je to bila periferija grada. Niste imali izgrađen grad u tom pravcu. Da li to znači da ćemo pomerati tako objekte što dalje, kako vreme prolazi? Naravno, to se radi u svim zemljama i svim gradovima na svetu. Hala 1 je pod zaštitom, ona je stavljena pod zaštitu, ona će imati tri scene za operu i balet, ona će postati, doneće Beogradu nešto što nemamo i omogući da imamo i dobre koncerte, da gledamo dobre balete i dobre operske predstave, jer sadašnja sala Narodnog pozorišta jeste dobra, ali ona, kao što znate, on je dele sa dramom i opera i balet i drama i jednostavno nije dovoljno da imate konstantno dobar repertoar. Prema tome, sala 1 je pod zaštitom, ona će tako biti Hala 1 je sačuvana. I to je potpuno normalno. I sada se gradi u Sučinu, zato što je tu mnogo lakše i bolje doći. Imate blizu aerodrom, imate dobru povezanost, zato smo i gradili onu brzu saobraćajnicu, onu vezu između Sučina i Novog Beograda, jer upravo tu se nalazi sajam. I to je nešto što, tako se grad razvije. I to je nešto što se uvek događa i tako se razvijaju veliki gradovi. Sećate se Beograđanke. Kada je grad prodao Beograđanku, pa nam je Beograđanka danas lepša nego što je bila. Osvetljena, sređena fasada, unutra imate svetske kompanije koje rade. Niste mogli da uđete u Beograđanku ukoliko je bila zapuštena. Niko nije odneo Beograđanku kući. Ona je danas tu. Pogledajte Biggs, koji je također bio zapušten. Danas je, Biggs treba da bude useljen za par meseci. To će biti mesto gde je najskuplji poslovni prostor u Beogradu. I potpuno preuređen i sačuva, naravno. Tako se čuva ono što imamo, kome se daje nekakav nov sadržaj. A šta će i kakvu će zapravo namenu imati svi ti objekti koji će biti izgrađeni na prostoru Surčina? Evo, pominjite saobraćajnice, pruge, sve ono što će opet poboljšati rast i razvoj glavnog grada, verovatno i povezati delove grada. Ali šta je sa namenom svih tih objekata koji ostaju nakon korišćenja, nakon što prođe? Sajam će se koristiti, naravno, za sajamske izložbe. Za sve ono zašto se koristi sajam. Pored toga imate jedno čitavo naselje, nekoliko hiljada stanova. Šta će biti s tim naseljem? Verovatno će biti prodati stanovi, da li određenim ciljnim grupama stanovništva, da li će biti puštani na tržište. Šta znači određenim grupama? Kao što je rađen Belville. Određene ciljne grupe. Sećate se kad je Beograd dobio Univerzijadu. Ovi što nas kritikuju, to su inače radili kad je bilo Univerzijada, samo su zaboravili. Belville, sećate se kako je sagrađen. I on je napravljen bukvalno za tu namenu. Belville nije sagrađen tako što je gradilo naselje, nego se dobilo Univerzijadu pa je služio kao selo univerzitetsko, pa je onda postoje su ti stanovi prodati na tržištu. Tako je građen Belville. I nije to slučaj, to se tako radi u svetu. Pored toga, tamo imate nacionalni stadion. Nacionalni stadion je mesto gde se neće igrati u samo utakmice reprezentacije. Ideja je da neka od vodećih svetskih kompanija koja upravlja stadionima dobije na upravljanje nacionalni stadion, što znači koncerti, to znači druge manifestacije koje svakako u Beogradu nedostaju i koje svakako u Beogradu ima dovoljno publike, pošto mi centar regiona, za različite vrste koncerata. Prema tome, i drugih manifestacija. Prema tome, tu će biti nacionalni stadion, tu se također planira čitav niz drugih sadržaja, jer Beograd se širi u tom pravcu. Beograd se širi prema Surčinu i to je inače potpuno normalno. Znači, kad postavite izgradnju velikih objekata, vi u stvari trasirate put gde će se grad razvijati. Ja sam skoro gledao jednu sliku sa Kalemegdana kada je počeo da se gradi Novi Beograd. Sve je bilo močvara, tek se počelo nasipanje. Znate, koja je prva zgrada koja je izgrađena? Zgrada Saveznog izvršnog veća i zgrada, današnja zgrada Ušće, tada zgrada Centralnog komiteta. Znači, prvo su izgrađene javne zgrade, pa je onda niklo ono naselje preko puta Hajata i onda su počeli da niču stambene zgrade. To je uvek se tako razvija drugi deo grada. Tako da ovde prvo postavite javnu infrastrukturu, onda naravno kreće da se gradi i rezidencijalno. Kratko, pre nego što pređemo na ostala važna pitanja, ljudi koji žive upravo na tom potezu, Surčin i okolna
okolni delovi grada uvezani sa Surčinom, da li će imati problema upravo kada govorimo o prohodnosti, o saobraćaju u periodu kada se sve više bude pripremao grad za Expo. Zašto bi imali probleme? Zato je, recimo, ja sam kao ministar otvorio petlju Jakovu u decembru, recimo, to je ljudima iz Jakova skratilo put do centra Beograda za nekih 15 minuta. Jednostavno, oni su bolje saobraćeno povezani. Surčin sada postaje mesto u kome će, deo grada u koji će se najviše investirati. Mm-hmm. I najbolje mesto za život. Dakle, neće niko ostati taj proces gradnje. Inače, sada se gradi, to nije državni projekat, ali to vam govori šta znači. Radi se jedan veliki privatni projekat jednog velikog rezidencijalnog naselja. Sa kućama, sa jezerima i tako dalje, ono što nečine sa golf terenima, ono što nedostaje Beogradu. I to, recimo, upravo se gradi u Surčinu. Da vam je neko rekao pre 10 godina će to biti u Surčinu, vjerojatno ne biste verovali. Kada govorimo o razvoju Beograda, glavnog grada, ali predsjednik Srbije Aleksandar Vučić pomenuo je da se taj razvoj ne odnosi samo na glavni grad i na Novi Sad, već i na ostatak Srbije, na zemlju u celini. Pa koji su najznačajniji projekti koji se planiraju upravo u Srbiji i koji će doprineti razvoju i ostalog dela Srbije, ne samo ovog centra? Pa, za nas je najvažnije, ako pitate mene, ja ću vam pričati o infrastrukturi, što će Srbija dobiti znači do 2027. godine novih 480 km autoputeva i brzih saobraćajnica. Znači, mi ćemo u ovoj godini završiti novih 166 km autoputa i brzih saobraćajnica. Prvo ćemo završiti Šabac-Loznica, čija dužina 54 km, zatim Moravski koridor u dužini od 46 km, onaj deo od Preljine pa do Adrana, to je, znači, povezat ćemo Kraljevo na autoput, odnosno na mrežu autoputa i brzih saobraćajnica, i s druge strane Trstenik, jer ćemo od Koševa stići do Trstenika, zatim ćemo uraditi poslednji deo do Valjeva, 5,8 km, zatim ćemo uraditi Kuzmin-Sredska Rača 18 km, zatim Pakovraće Požega 19,5 km i Dunavski koridor od autoputa do Požarevca, to je 166 km. U 2025. godini planiramo da uradimo 68,7 km. Uh-huh. Od toga će biti završeno, znači, na Pojate Prenja, završit će se do kraja kompleta Moravski koridor, znači novih 38 km, završit će se novih 23 km na Dunavskom koridoru, to su ovako, kažem, najveći projekti, i u 2026. godini biće završeno ukupno 258 km, od čega će biti završen kompletan Fruškogorski koridor, 47,7 km, biće završen kompletan Slepčević-Badovinci, 15,3 km, biće završen autoput Beograd-Zrenjanin, 24 km od Beograda do Kovačice, pošto on ide posle do Zrenjanina i do Novog Sada, biće završena južna obilaznica oko Valjeva, biće završeno obilaznica oko Kragujevca u 2025. 4,3, u 2026. 9,5 km, biće završen kompletan još novih 22 km, znači do Golubca, ovog Dunavskog koridora, čime će ceo Dunavski koridor biti završen, biće završeno 50 km Smajlija, Osmeha Vojvodine, od Bačkog Brega do Kljajićeva i od Srbobrana do Bečaja, i biće završeno 3 km novog puta koji počnemo da gradimo od Požege prema Kotromanu, prvih 3 km, i biće završeno 78 km dela Karađorđa od Malog Požareca, Mladenovca do Aranđelovca i autoputa Miloš Veliki. I to su, kao što vidite, tako dođemo do tih 487 km. Jel teško realizovati sada, pomenuli ste sve te saobraćajnice, puteve, kilometre koji su građeni, i predsjednik je istakao da je Srbija mnogo uradila od 2012. Do sada izgradila 468 km autoputeva brzih saobraćajnica, da je sada plan, kao što ste vi rekli, 487, i da to bude ukupno 955 km u poslednjih 15 godina. Jel to realno i ostvarivo? Evo, kada govorimo do 2027. godine, da se svi ti putevi izgrade i da se Srbija poveže. Kako nije ostvarivo, ali morate svaki dan time se bavite. Ja upravo svaka završi sastanak, idem da imamo koji Verak Lajkovac sastanak, pa posle toga imam sastanak oko Karađorđa. Svake nedelje sastanak s izvođačima, rešavanje problema na terenu, jer kad god nešto radite, problemi postoje. Ako pustite da to ide samo od sebe, rešit će se za 6 meseci. Ako se malo bavite time, rešit će se za 15 dana ili 20 dana. Tako da ako se posvećeno bavite svakim poslom, onda je moguće uraditi. Ne kažem da je moguće rešiti svaki problem, uvek je moguće naići na neki problem koji je u tom trenutku zahteva više vremena, ali većina problema može da bude rešena. Kao što ćemo mi do kraja ove godine završiti 108 km brze pruge od Novog Sada do Subotice. I već u martu sledeće godine, ja se nadam do kraja marta, zato što nam treba 2 do 3 meseca za testiranje pruge, koja će biti završena do kraja godine, mi ćemo, nek bude u martu sledeće godine, imati brzu prugu između Beograda i Subotice. To je novih 108 km,
na postojećih 76 koji su već izgrađeni do Novog Sada, što znači da će se putovati brzom prugom među Beograda i Subotice za sat i 10 minuta. Za sada je to samo jedna mapa svih tih puteva u našoj glavi dok vi pričate. Možete vidite kako se gradi. Možemo. On se baš gradi dobro. Nego više govori metaforički dok vi pričate i eto mi zamišljamo, povezujemo našu zemlju na način koji će to biti, nadamo se, u praksi do 2027. završeno, ali na toj mapi jedna važna tačka je i iskopavanje litijuma o kojem se govori, koji izaziva najviše kontroverzije i negodovanja u javnosti. Predsednik Srbije rekao je da je na novoj vladi da odluči šta će se dalje sa tim dešavati. A šta vi kažete građanima? Da li će u zavisnosti od sastava vlade biti i drugačiji odgovori? Ja to ne mogu da vam kažem, moram provjeriti kakav će biti sastav vlade i kako će se vlada odrediti prema tom pitanju. Predsednik je rekao ono što je formalno pravno tačno, to je da vlada je donela jednu odluku i samo neka vlada, samo ta isti organ, u ovom slučaju vlada u nekom drugom sastavu, može da potvrdi ili promeni tu odluku. Dakle, to ne mogu da vam kažem. Također, ne mogu da budem oko toga potpuno jasan, zato što to nije resor kojim se ja bavim. Ja se bavim sa infrastrukturom, to pripada rudarstvu. Ali ono što mogu vam reći kao građanin ove zemlje, ono što ja verujem, to je da je potpuno, da je besmisleno i glupo ne koristiti prirodno blago koje imamo kao zemlje. To je kao kad da ste rekli Arapima nemojte da koristite naftu. Imate u zemlji, ali nemojte da je koristiti. Ali ne na uštrb možda zdravlja, građana, života, očuvanja. To je nešto što sam teo da vam kažem. Znači, naravno da mi imamo zakone koje se tiču očuvanja životne sredine. I naravno da svaki posao tih mora da bude urađen u potpunosti u skladu sa zakonom. A da li baš kompanija to radi u skladu sa zakonom u ostalim zemljama? Svako mora da uradi u skladu sa zakonom, bar je tako u Srbiji. I tako će uvek biti. Ali ne koristiti blago koje imamo u prirodi, znači odreći se razvoja Srbije. Srbija je inače uvek bila rudarska zemlja, naš srednjovekovni razvoj je bio zasnovan na rudarstvu, cela Nemanjićka Srbija je bila zasnovana na rudarstvu i to je nešto, i da samo to, i od ruda se nije odrekla ni jedna zemlja, ni u Evropi, i to ne treba da radi ni Srbija. Nama je baš u ovom studiju ministarka Đedović-Handanović rekla da građani ne treba da brinu, da je to obustavljeno i na naše ponovljeno pitanje da li je zaista tako i da li možemo da se iznenadimo nekom drugačijom odlukom, rekla da je to zaista definitivno. Sada vidimo da Rio Tinto ostaje u Srbiji. Ona je rekla što vam je tačno, ono što vam je rekla, rekla vam je, to je tako. Ona je zapravo rekla da je na projekat Jadar stavljena tačka, ali sada čujemo izjavu premijerke Ane Brnabić koja kaže da Rio Tinto ostaje u Srbiji. Sada su ljudi zbunjeni. Ne može da vam kažem, ne možete vi da zabranite nekome, da kažete nekom da ide ili ostaje. Možda ostaje za neke druge projekte. Što se tiče projekta Jadar, postoji odluka vlade. A da li će Rio Tinto ostati i raditi neke druge projekte? Znate, ja samo apelujem na to da slučajno ne zabranjujemo našoj zemlji da koristimo ono što ima i da tvrdimo da je bolje da oremo njive volovima nego da koristimo traktore. Jer ako koristite traktore, to je sasvim sigurno veće zagađenje nego ako koristite životinje. A to više niko ne radi. Znači, treba da nađemo meru, Ako bušite zemlju, ako smatrate da se to ne radi na način na koji treba da se radi, ono zbog čega strahuju, da se ga građani tog dana Srbije onda i ostali građani. Da vam kažem, ne strahuju građani. Građani, imamo zakone koji su vrlo jasni i ti zakoni vrlo jasno definišu kako se štiti životna sredina. Vi imate grupu ekoloških aktivista, znači to je njih 50-ak, koji se inače na ovome prave političko pitanje, pokušavaju da iz toga izvuku korist, da izlače donacije. Ali zašto je političko pitanje ako vidimo samo zaštiti životne sredine? Političko je pitanje ako kažete da Srbija ne sme da koristi ni jednu svoju rudu. Znači, ne sme da koristi ni ugalj, ne sme da koristi bilo koju rudu. To je politika. I to je talibanska politika. Već su vas osporavali za te izjave ljudi koji nisu svi deo ekološkog pokreta. Neki smo samo građani koji želimo da imamo... Nije tačno. Ja sam vrlo jasno rekao. Čistu, zdravu životu. Ja sam vrlo jasno rekao da oni koji na tome prave politiku, a to je grupa ekoloških aktivista, su ekološki talibani. Taliban znači biti ekstremista, znači biti isključiv. Znači da ne želite da čujete ni jedno drugo mišljenje i mislite da vi treba da namećete... Mislim da su to možda prejake etikete i uvrede. Mislite da vi treba da namećete svoje mišljenje drugima. Dobro. I to ono što imate kod grupe tih ekoloških aktivista koji misle da oni treba da odlučuju u ime države, u ime državnih organa šta treba da se radi. Iako za to nemaju ni podršku građana, jer se podrška građana dobija na izborima, izašli su na izbore... Ali ovo nema veze sa politikom? Ima, kako nema i tako ima, pošto svi oni bili na izborima. Govorimo sad o pitanju u ekologiji. Ne, oni koje sam rekao da su ekološki talibani su svi bili na izborima. I svi su na izborima prošli kako su prošli.
Ratomite, kako ima veze sa izborom? Ali onda su ujedinili i udružili ljudi koji prosto veruju to da treba zaštititi životnu sredinu, dozvoliti da se ona rušava i da na uštrb možda zarade, profita i zemlje i te kompanije uništimo deo zemlje, uništimo budući. Dobro ste sami rekli, možda. Možda. Znači, sami ste odlično rekli. Možda. Pa, zato što je još uvek... Pa, sami ste... Mi to hipotetički kažemo šta može da se desi. Znači, vi unapred, znači, pretpostavljate se nešto loše desiti. Znači, rekli ste sami možda. Ali onda sa razlogom nam je ministarka rekla da od toga neće biti ništa, potencijalno očigledno ne bi trebalo da bi izazvalo bura u reakciji. Mi pričamo o potpuno različitim temama. Vi pričate, ja vam pričam o rudama. Dobro. Koje ima ova zemlja, koje treba da koristi. Ja vam pričam i o uglju i drugim rudama. A vi me vraćate na projekat Jadar, koji nema nikakve veze sa mojim. Generalno pričate. Ja pričam generalno, ja vam to upravo govorim. I dobro ste rekli možda, pošto nemate ni jedan dokaz da će se to tako desiti. Ova kako zemlja, nemaju, upravo ti ljudi, ekološki aktivisti koji nastupaju ispred tih udruženja imaju dokaze, ljudi koji se bave, koji su u struci, koji su radili istraživanja, upravo poslovanja te kompanije, šta je ona donela ili ne u ostalim zemljama gde je poslovala i gde je zapravo stvarno upropastila životnu sredinu i taj deo zagadila gde je radila. Vi sada tvrdite da gde god se kopa ruda, bilo gde na svetu... Govorimo konkretno o ovoj rudi. Ne, ja vas pitam sada, pošto sad ste rekli nešto. Vi tvrdite da gde god se kopa ruda, bilo gde na svetu se uništava životna sredina. To ste sad rekli. Ne, ne, tvrdim ja to. Pa to ste sad rekli. Ne, ja kažem, ja vam konkretno govorim za ovu rudu. Ali to ste sada... Za litijum, to kažu ekološki aktivisti iz udruženja. Ali to ste sada... To su zagažali stručnjake koji se upravo baviti. Nije baš tako formulisao kolega, ali da evo... To ste upravo sada rekli. Znači, to, da li nešto ugrožava životnu sredinu, ne, treba da odluče oni koji su stručnjaci. Treba pričati sa stručnicima, mislim da ni vi, ni ja nismo stručnici. Dobro, govorimo o tome šta, prosto kako ljudi u javnosti komentarišu sa ono što se događa. Ali rekli ste da gde god se kopa ruda, da se ugrožava život. Nisam rekao gde god se kopa, rekao sam konkretno za ovu rudu. Kao što ste malo pre rekli možda. Znači, iz možda ste stvorili pretpostavku... Ja mogu da tvrdim, ja to ne mogu da tvrdim. Iz možda, iz vašeg možda ste stvorili pretpostavku za koju tvrdite da... Mi opipavamo Puls Srbije u ovoj emisiji, a Puls malo ubrzano lupa kada je ova tema u pitanju našom narodu. I pitamo li svi građane, ljudi koji ovo sada gledaju, pitaju se isto što i mi i vi, koliko to štetno je. Građanke i građani Srbije treba da budu uvereni da će se uvek poštovati zakon Srbije. Kada kažemo zakoni Republike Srbije, poštuju se zakoni koji se tiču kao istraživanja ruda, tako i zaštite životne sredine. I to je nešto što će se sigurno dogoditi i nikada nijedna odluka neće biti doneta suprotno našim zakonima. Naši zakoni su jako dobri, naši zakoni su u skladu sa evropskim standardima i tako će se uvek raditi. I to se nikada nije se to dovodilo u pitanje. A to možda, ovo, ostavimo to za one koji su stručni. Za sam kraj kratko, ne možemo, jer goruća tema tiče sa akušarskog nasilja i pa uslovima u kojima današnje žene, porodilje donose na svet decu. Pre svega se tu misli i na preuređivanju bolničkih uslova, bolnica, rekonstrukciju. Kada govorimo o infrastrukturi, ne možemo da vas ne pitamo kakvi su planovi za zdravstvo u narednom periodu i šta poručujete kada je ova tema u pitanju? Pa, videli ste da je predsednik Vučić najavio nove investicije u samo zdravstvo, da je najavio da će biti obnovljena sva porodilišta, kao što ste mogli da vidite, priprema se potpuno novo porodilište Narodni front, znači nova zgrada koja će to biti na mestu koje je primerenije, u smislu da je mirnije, da nije to u centru grada, jer kad je građena to takođe vratno nije bio centar grada, odnosno nije bilo toliko automobila. Gradit će se i druga porodilišta i veoma je važno da nastavimo s ulaganjem u zdravstvo. Nikada toliko nije ulagano u zdravstvo. Tako da, s te strane, ja zaista mislim da ovaj program, kao što vidite, ne donosi samo projekte koje imaju veze sa infrastrukturom, imate mnogobrojne projekte u kulturi, biće završen muzej grada Beograda do 2026. godine, koji inače muzej grada Beograda postoji duže od 100 godina. Nikad mu nikom nije palo na pamet da obnovi taj muzej. On nikada nije imao svoju zgradu, kao što je završen i Narodni muzej i Muzej savremene umetnosti. Mm-hmm. I to inače vam pričaju oni koji su inače pune su im usta kulture, a nisu u stanju da završe jedan muzej ili da završe jedno pozorište. Biće obnovljen te Bojan Stupica, biće završena kompletna rekonstrukcija Stupice, znači biće završeni mnogi projekti koji su važni i koji suštinski znači, kako kažem, bolju prezentaciju zemlje i više turista. Što tiče zdravstva, tu ste mogli, videli ste da je predsednik najavio da će svaka zdravstvena ustanova imati mamograf, što je jako važno, i najavio ono što mislim da je suštinski najvažnije, više ulaganje u domove zdravlja i ambulante.
Jer to je ta preventivna zaštita koja suštinski treba da povuče najveći broj ljudi, jer najveći broj slučaja se završi na preventivnoj zaštiti i time se rasterete bolnice, jer ako imate zadovoljne lekare i dobre ambulante i dobre domove zdravlja, tada većina ljudi, hvala Bogu, pravovremena reakcija, onda se i ne završi do bolnica. Mnogo važnih projekata do 2027. godine. Na prvom mestu, naravno, Expo, koji za sobom vuče i ostale projekte, kao što i predsednik Podvukoj je rekao da je suština svih projekata zapravo da Srbija bude uspešna. Nadamo se da će takve biti 2027. godine. Budite sigurni da će biti. Hvala vam mnogo, nizam.